Pozdrav drugari. Evo, zašto da ne podijelim jednu ideju sa vama, a možda nekad neko nije ni ovo probao. Pa nadam se da će biti nekome od koristi. A šta će to biti? To će biti neka obrok salata ili uz nešto, uz neko meso, uz roštilj, uz ne znam nešto pohovano, neko povrće. A ovo naša krenula. Česma. Ne znam šta joj je, evo prestala je sad, ali nema veze, nek ostane sve onako kako je jeste. A šta će nam biti potrebno? Znači dva sastojka i malo posolimo i obrok salata je gotova. Mladi luk, koliko želite, znači sve to uradite onoliko koliko vi želite i koliko hoćete. I sjecite ga ovako malo sitnije. E, kiselu pavlaku smo tu sipali. Dodamo još mladi luk. Ponovit ću se još jednom, nisam otkrila ništa novo, ali kažem, eto, možda sam dala nekom ideju. A možda opet kažem, stvarno, možda neko nije probao ovakvu kombinaciju. I sad ćemo to malo posoliti još. To je faktički to. Da, malo promiješamo. Da se to fino sve poveže. I možete da jedete ovako samo za sebe uz neki onako hljepčić mali ili uz nešto, rekla sam već. Eto. I to je to. Nadam se da će nekom poslužiti, kako sam rekla. Zahvaljujem vam se svima što ste tu. Eto, dajte i vi meni neku ideju, pa ćemo to zajedno ovdje da podijelimo. Evo, sad ćemo to probamo. Eto, super, kao vojn što se sjetio, kaže, može one svoje male trokutići da se služe onako, da uzmeš kao neki dip. I evo, pogledajte vi ovo. Poh. Meni je ovo kad stigne mladi luk, oprostite što pričam punih usta, kad stigne mladi luk, ovo je meni zakon. Ponekad napravim i sa krastavcem još unutra, ali još dok stignu malo krastavci ćemo sačekati, ali ovako mi je wow. Eto, prijatno drugari, hvala vam na svemu.